okrenuo bih se. Ja bih se okrenuo. Ja to ne bih mogao. Neću uspeti. Koliko će ovo da traje? Ne mogu. Gušim se. Da li da čekam? Da nastavim? Da li ovo uopšte ima smisla? Lebdimo, tonemo, plivamo, skačemo, smejemo se, vrištimo. Vrištala bih. Ona mi ne veruje. Imam telo. Nemam telo. Nisam lepa. Pulsira mi u slepočnicama. Da li bi izabrala mene? Ovo je sranje. Šta ja želim? Nisam dovoljno dobar. Možeš da me uništiš jednim dodirom. A i ja tebe. Da li si dobar? Da li si zao? Da li će telo moći da izdrži? Nemam snage da se oduprem, ne mogu da dišem. Zadržavam dah. Najzad se ruke uhvate za trbuh, da trbuh od smeha ne pukne. Kad tamo trbuha nema. Jedna se ruka jedva podigne da hladan znoj iz čela obriše. Ni čela nema. Druga se ruka maši za srce, da srce iz grudi ne iskoči. Nema ni srce. Ruke obe padnu. Besposlene padnu u krilo, ni krila nema. Na jedan dlan sada kiša pada, iz drugog dlana trava raste. Šta da ti pričam? Ne volim te. Uništio bih nešto. Nije srećan sam. Nevidljiva sam. Ako se promenim, nećeš me voleti. Ošišala bih se. Rekao bih joj. Rekla bih. Suviše sam slab. Otišla bih. Nisam upriločna. Ne mogu da se zaljubim u tebe. Neću moći da zaboravim. Nemoj da odeš.